Evanđelje po Luki, 19. glava. Zakej. I kad je ušao u Jerihon, prolazio je kroz grad. I gle, tu beše čovjek zvani Zakej, koji je bio vrhovni carinik i to bogat. I trudio se da vidi Isusa, ko je, ali nije mogao od naroda, jer je bio maloga rasta. Tako potrča napred i pope se na divlju smokvu da ga vidi, jer je trebalo da on prođe tim putem. I kad je Isus došao na to mesto, pogleda gore i reče mu: Zakeju, siđi brzo, jer danas treba da ostanem u tvojoj kući. I siđe brzo, pa ga primi radujući se. A svi koji su videli, počeše gunđati što je grešnom čovjeku došao u kuću da se odmori. Zakej pak stade i reče Gospodu: Vidi, Gospode, dajem polovinu svog imanja siromasima, i ako sam od koga što iznudio, vraćam četverostruko. A Isus mu reče: Danas je došlo spasenje ovoj kući, jer je i on Avramov sin, jer je sin čovječi došao da potraži i spase ono što je propalo. Priča o 10 mina. I kad su oni ovo slušali, nastavi im priču, zato što je bio u blizini Jerusalima, a oni su smatrali da će se carstvo Božje pojaviti odmah. Reče tako: Jedan čovjek, ugledna roda, ode u daleku zemlju da primi za sebe kraljevstvo i da se vrati. Pošto je pozvao svojih 10 slugu, dade im 10 mina i reče im: Poslujte dok se ne vratim. Ali njegovi građani su ga mrzeli i poslaše za njim poslanike da kažu: Nećemo da ovaj vlada nad nama. A kad se on vratio, primivši kraljevstvo, reče da mu dozovu one sluge kojima je dao novac, da vidi šta je koji privredio. Tako prvi dođe i reče: Gospodaru, tvoja mina je donela 10 mina. I reče mu: Dobro, dobri slugo, što si bio veran u nečem sasvim malom, evo ti vlast na 10 gradova. Dođe i drugi govoreći: Tvoja mina, gospodaru, donela je 5 mina. Reče i ovom: I ti budi nad 5 gradova. I treći dođe govoreći: Gospodaru, evo tvoja mina koju sam čuvao u ubrusu. Bojao sam se tebe, zato što si strog čovjek. Uzimaš što nisi ostavio i žanješ što nisi sejao. Njemu reče: Zli slugo, sudit ću ti po tvojim rečima. Znao si da sam strog čovjek, da uzimam što nisam ostavio i da žanjem što nisam posejao. Što onda nisi dao moj novac u banku? Ja bi ga po dolasku primio s kamatom. A onima što su bili prisutni reče: Uzmite od njega tu minu i dajte onom što ima 10. Tada mu rekoše: Gospodaru, on ima 10 mina. Kažem vam da će se dati svakom ko ima, a od onoga koji nema uzeće se i ono što ima. Nego te moje neprijatelje, koji nisu hteli da budem kralj nad njima, dovedite ovamo i posecite ih predamnom. Mesija ulazi u Jerusalim, izgnanje trgovaca iz hrama. A pošto je ovo rekao, pođe na put dalje, idući gore u Jerusalim. I kad se približio Vitvagi i Vitaniji, kod gore koje se zove Maslinska, posla dvojicu od učenika govoreći: Idite u selo koje je pred vama i kad uđete u njega, naći ćete privezano magare na koje niko od ljudi nikad nije seo, pa ga odvežite i dovedite. I ako vas ko pita zašto odvezujete, ovako recite: Gospodu je potrebno. A poslani odoše i nađoše kao što im je rekao.
I kad su odvezivali magare, rekoše im njegovi gospodari, što odvezujete magare? Oni pak rekoše, gospodu je potrebno. I dovedoše ga Isusu, pa staviše svoje haljine na magare i posadiše Isusa. Kad je išao, prostirahu svoje haljine po putu. I kad se već približio mestu gde se silazi sa Maslinske gore, sve mnoštvo učenika poče u radosti da hvali Boga iz glasa za sva čudesa koja su videli govoreći, neka je blagosloven car koji dolazi u ime Gospodnje, mir na nebu i slava na visini. A neki fariseji iz naroda rekoše mu, učitelju, zabrani svojim učenicima. I odgovori im, kažem vam, ako oni ućute, kamenje će vikati. I kad se približi, ugleda grad i zaplaka nad njim govoreći, kad bi i ti bar u ovaj dan saznao šta je za tvoj mir, ali je sad skriveno od tvojih očiju. Jer će doći dani na tebe i tvoji neprijatelji okružit će te opkopom, pa će te opkoliti i navalit će na tebe sa svih strana i sravnit će sa zemljom tebe i tvoju decu, te neće ostaviti u tebi kamen na kamenu, zato što nisi upoznao vreme kada si pohođen. I ušavši u hram, poče da izgoni prodavce, govoreći im, napisano je, moj dom neka bude dom molitve, a vi ste načinili od njega razbojničku pećinu. I učio je svaki dan u hramu, a prvosveštenici, književnici i narodne starešine gledahu da ga pogube, ali nisu našli šta bi učinili, jer ga je sav narod odano slušao.